Okej, moramo da počnemo, jer ako ne počne, neće se nikad ni završiti. Samo da im dali da vreme. Ide vreme, dobro? Dakle, problem je što dan se produžio, pa onda moram sa ovim svetlom koje se ovde reflektuje da se borimo. Malo bi previše bilo da ja kupujem crnu zavesu i kačem crnu zavesu na ovoliki prozor i tako dalje i tako dalje, da bih zatamnio. U osnovnom od fakulteta se to ne može očekivati, to jest može se očekivati, samo ja treba da tražim, molim, pišem dopise i možda bi za dve školske godine to bilo urađeno. Anyhow, gde smo stali? Stali smo kod matrice S. Dakle, do sada je bilo neko neviđeno gušenje i davljenje sa izvođenjem. Ja to razumem da je dosadno, meni je to bilo spektakularno dosadno, međutim vidjet ćete posle kako će to sve da dobije smisao i kako to ćete da uradite jednom rukom, da razumete šta se radi, a to je sada, i nikad više. Posle toga će to raditi samo programi za vas koje sam vam pokrio na softverskim alatima u elektronici, zato što ja to koristim, to mi je onako svakodnevna stvar. E sad šta je? Gde smo stali prošli put? Kod sistemske matrice to je ova SI-A. I ta matrica vam jedina ovo malo S daje u sistem. Jedino to vam pravi kompleksnu promenljivu koja će da pravi nešto interesantno u funkcijama prenosa, da pravi nekakve polovi i nule, da pravi nestabilnost i stabilnost. I vidjet ćete da vam je pitanje stabilnosti i nestabilnosti koncentrisano samo na ovoj matrici A, koja je jedina koja se invertuje, bilo u ovoj formi, bilo u formi sistemske matrice, gde je sobstvene vrednosti te matrice A su vam sobstvene frekvencije sistema. I došli smo do, evo ga ovde, S, koja treba da se invertuje. Dakle, ja treba negde da nađem da bih našao funkcije prenosa S na minus prvi, i ono što sam našao, našao sam P od S. Dakle, to je karakteristični polinom, dakle, to je determinanta od ovog velikog S, dakle, S i minus A, to S prvo koje sam rekao je malo S. Dakle, sad čekajte, samo da uzmem crni flomaster. Dakle, ovo ovde S je malo S. Dakle, S i minus A, dakle, S veliko je S malo puta I minus A, i determinanta toga je da karakteristični polinom i on vam daje sobstvene frekvencije. Te sobstvene frekvencije su dobijene na imaginarnoj osi. Sljedeći korak bi bio da dobijamo funkcije prenosa i da fizikališem. Dakle, prvo bi bilo potrebno da nađem S na minus prvi. Gde je to S na minus prvi? Negde ovde figuriše, teško mogu više da se snađem u funkcijama prenosa, negde sam vam to izvodio. Međutim, ja sada da od ovoga tražim adjungovanu matricu, to je zaista previše. I sada ćemo da pređemo na computer aided design. Međutim, ima još nešto na što želim da vam skrenem pažnju. Ovo ovde, ovi polovi sopstvene frekvencije ukazuju na granično stabilan sistem sa rezonantnim odzivom. Uzmete pa snimite taj sistem i to ga snimite za kolo sa vaših laboratorijskih vežbi. Ovo je za laboratorijske vežbe iz energetske elektronike jedan kolo. Ovde su malo izvučene žice da bih snimio to što treba da snimim. Uzmem da snimim. Ovo uopšte ne liči ove funkcije prenosa, ja ću vam ih posle izvrtati i pokazati na računaru. Uopšte ne liče, dakle amplitudska karakteristika gore i fazna karakteristika dole, ne liče na bilo šta što ima polove na imaginarnoj osi. Onda to ponovljeno za malo drugačiji potrošač, opet više liči na jednopolnu funkciju prenosa. Pa opet ponovljeno za malo drugačiji potrošač, liči na jednopolnu funkciju prenosa. Pa onda, ponovljeno, za još malo različit potrošač, liči na jednopolnu funkciju prenosa. Zašto je to tako? Zašto nam se teorija i praksa ne slažu? I zašto mala odstupanja parametara dovode do velikih odstupanja u finalnom rezultatu, u tipu funkcije prenosa i u načinu kako ćete da zatvorite povratnu spregu sistema? To ćemo da vidimo sada. E sada treba da se uzdam u sebe, i usnalaženje sa softverskim alatima, pošto više nema nikakve šanse da dobijemo funkcije prenosa ovako ručno računajući na tablu. Dakle, ovo SI minus A, dakle, da dobijem funkcije prenosa, čekajte, pošto još uvek to na tabli, dakle, ovo ovde će vam dati funkcije prenosa do IL hat i VC hat. Dakle, ovo bi sad trebalo S da invertujem ovu matricu, pa sa time da pomnožim ovu matricu, pa da dobijem i L hat i VC hat u funkciji ove tri promenljive. To bi verovatno bilo jedno 10 tabli da ja fizikališem i verovatno bi napravio 300 računskih grešaka. A onda bi od toga trebalo dobiti izlazne promenljive, dakle ubaciti u igru matrice C i D. I pogotovo onu proširenu matricu D koja je negde bila
dopisana, dakle, augmented, dakle, proširena sa ovim F-om. To ćemo sve da uradimo, ali ne na tabli i ne ručno, nego ćemo da uradimo softverski i to za početak da koristimo VX Maximum. E sad, ja sam napravio nove fajlove za ovu godinu i da vidimo kako će to da izgleda sa novim fajlovima. Ja prvo moram da prebacim se na ekran, ok, evo nas na ekranu i evo ga ovde. Primer, međutim, mislim da to nije ovde, nego da je na EE demo, nisu averaged models ili možda jesu, ili bug transfer functions. Sada probamo sa bug transfer functions, to je to, jeste. Pogodio sam. Ok, ja se nadam da vi vidite isto što i ja. Ok, sad vidim ja što je vidite, ups. Deluje mi da je to to. Dakle, da vidite ekran, dobro. Samo da ja prebacim se ponovo na VX Maximum koji se nalazi ovde. Negde, evo. Dakle, average models. Ovo što sam vam napravio je bug transfer functions, međutim, zove se average models file, zato što mi je ideja da to možete da koristite, taj fajl, za vaše domaće zadatke. Dakle, za rešavanje praktičnih stvari, tako što ćete da zamenite model, parametri modela. Ok, ajde prva stvar. A1 matrica, to smo izvodili sada, evo je ovde, uneta je. A1 kao matrica. B1 kao matrica uneta. C1 kao matrica uneta. D1 kao matrica uneta. Za drugo stanje prekidača, dakle, kad je prekidač off, kad je dioda on, A2, B2, C2, D2, unete matrice. Dakle, ovo je sve od fizikalije što ima. Kako ćete da dobijete model stanja, to sam pričao u prvoj trećini kursa. Dakle, tada je bilo pričano pravljenje modela stanja i evo zašto je to važno. Vidjet ćete na ovom času kako to izgleda u slučaju da imate i parazitne elemente i kako su to užasno potrebno. Ok, sad kad to imamo, to je ulaz, to su ulazni podaci. I njih možete da unesete za bilo koji konverter. Dakle, bilo koji konverter će imati dva stanja i imaće svoje odgovarajuće matrice. A1, B1, C1, D1, A2, B2, C2, D2. Dakle, samo uzmete i stavite tu. Dakle, zato ovde nigde ne piše bug, piše bug samo u imenu file. Ok, idemo dalje. Average nodal matrices. Šta vama definiše radnu tačku? Vama definiše radnu tačku, kako ćemo videti kasnije, tri parametra. Jedan parametar je D0 i on je poslednji parametar. Međutim, vi imate VIN, koji vam je ulazni parametar, i imate i OUT, koji vam je ulazni parametar. Uočite koji su to parametri. Dakle, D0, VIN, DC komponenta, i EOUT, DC komponenta. Dakle, to su one iste ulazne promenljive koje imate na kraju u AC modelu kao ulazne promenljive. Dakle, te tri vrednosti vam određuju mirnu radnu tačku. To se ovde ne vidi, nije napisano. Vidjet ćete malo bolje kada pređemo u Octave i još ću vam nekoliko puta to naglasiti da imate u svesti šta je to i do čega to dovodi. Polako. Average model matrices, dakle, znam koliko je A1, A2, dakle, to su parametri modela. Međutim, šta su ulazni podaci? Ulazni parametar je D0. I evo ga ovde D0. To D0 vam pravi zapravo nelinearnost koju linearizacijom otklanjamo, zato što množi A1 i 1 minus D0 množi A2. Evo, izmnožimo. Onda B, e da, sad još jedna stvar. U trenutku jutros, kada mi je palo na pamet da potpuno revidiram ta predavanja, da ih ispredajemo malko drugačije, onako kako ja to danas u praksi radim, je bila ideja da borbu sa slovima. Što je borba sa slovima? Kondenzator se naravno zove C. Kako se matrica C u modelu stanja zove? Pa naravno C. I onda stalno vam se tu preklapaju, koristite isto ime za dve različite promenljive. Pošto imate x vektor, y vektor koji su malo slova, u vektor koji je malo slovo, ajde da probamo sa malim slovima za matrice A, B, C i D. Naravno, to će divno da funkcioniše sve dok ne dođete do D-hat, koje smo ranije označavali sa malim D. Zato ću ga nazvati D-hat kad na to dođe vreme i to je ono što kad ne platite na mostu, platit ćete na ćupriji, uvek će biti nestašice slova. Dakle, average models, ovo malo a vam je usrednjena matrica a. Da li bih sada koristio tu oznaku pravo da vam kažem ne znam, sa oznakama nema sreće. Evo je usrednjena, dobijena. Ovde sam uradio još jednu stvar, uradio sam rad simp, dakle uradio sam simplifikaciju. E, čekajte, ovo nije izvršavano. Dakle, izvršena matrica, izvršeno, pardon, evo ga ovde, ovo enter, ništa se odluni, nije infix, ni operator, minus 1, c, šta sam ja ovde pobrkao, Ctrl Z, Ctrl Z, Ctrl Z, Ctrl Z, dobro je, sad je to to,
Dakle, to je to. I sad će ovo fotoluzin da prođe. Jeste. E, sad ovo će da prođe, pa će ovo da prođe. Dakle, vidite da su to inputi i on mi kaže odmah koji je output dalje. I ovo ćemo sad da donesemo A2, B2 i C2 i D2, tako. C2, D2 i koliko ih ima 8 komada, tamo 8 matrica, dakle, verovatno sam sve rangovao. E, baš. Average modeli, šta sam uradio ovde? Ovde sam uradio i rad simp, dakle radio sam simplifikaciju, to vam je pričano u stopu VX maksime na softverskim alatima u elektronici. Inače bi matrica bila veća, mislim, čak i to da vam pokažem, ali posle verovatno nećemo da uradimo save. Dakle, evo, ako kad sklonim rad simp, to će da bude ovo. Dakle, da ne bih radio u dva koraka i zauzeo previše, jer već vidite da počinjete da se gubite u svom ovom računu. Čak se i programi gube, zato morate da sažmete zapis, rad, simp. Čak ćete da vidite posle šta će bude. Kontrolujte, evo ga. Onda ista ta stvar za B matricu, ista ta stvar za C matricu, ista ta stvar za D matricu. Dakle, sad ta množenja matrice, koja bi bila fizikalija, koja bi mene zamorila 5 minuta na tabli da za ove 4 matrice to uradim i verovatno bi napravio niz grešaka, ovde se uradi čas posle. Ok, to je to. E sad sledeća stvar je, imam te matrice, da vidimo prvo DC model. Zašto DC model needs to be done first? Zašto moram prvo njega da uradim? Pa moram zato što mi treba x0. Dakle, treba mi, potrebne su mi vrednosti promenljivih stanja u mirnoj radnoj tački. Vodite računa da su mi ulazi V in, I out i D0. Dakle, to su mi tri ulaza koje imam u sistemu. Ja znam, pošto je bug konvertor, pa mi je to jednostavno, da je I out jednako I out u mirnoj radnoj tački i da je izlazni napon D puta V in. Međutim, šta mi ono treba? Treba mi napon na kondenzatoru. Da će napon na kondenzatoru biti D0 puta VI. To je zato što je konvertor jednostavan, zato što ja znam njegovo steady state rješenje. Međutim, u uopštenom slučaju, kad date nekakve matrice A, B, C, D, sve sa indeksima 1 i 2, to nećete moći da uradite tako jednostavno. Zato, ajde da ga uradimo sada formalno, pa da onda posle to koristimo gotovu formulu. I evo je formalno urađeno u nula matrica. Šta je u nula matrica? To je onaj ostatak promenljivih ulaza. Dakle, početne promenljive ulaze, VI i I out. D0 je neka promenljiva ulaza koja se uvukla u sistem, zato što je sistem u osnovi nelinear. E, dobro, sada da vidimo šta ćemo da uradimo sa x0. x0 uzmete pa rešite iz DC modela i evo ga. I šta dobijete? Dobijete da je IL jednako I out i dobijete da je VC, dakle druga promenljiva stanje, napon na kondenzatoru DC komponenta D0 puta VI. Potpuno očekivano. Ja bi to rukom napisao odmah, zato što znam koliko je. Međutim, potrebno je sad nam je cilj da razvijemo formalni postupak. Vidjet ćete kasnije zašto je to bitno. Ok, koliko Y0? Dakle, izlazne promenljive. Šta su mi bile izlazne promenljive? Izlazne promenljive su mi bile izlazni napon i ulazna struja. Evo to pa, evo ih. D0 puta VI i D0 puta I out. I to je ono što se nalazi dole na vašem ekranu. Čekajte polako, kamera. Dakle, to se nalazi na vašem ekranu, verovatno to ne vidite sada, zato što vidite kameru. Dakle, nalazi se ovde. Dakle, ovo je zapravo taj model koji smo sada dobili formalno preko matrice. Ok. Vraćamo se nazad na ekran i vraćamo se ponovo na VX maksimu, L maksima. I sad, to je Y0. U mirnoj radnoj tački koliki je izlaz? Oko tog izlaza sad testiramo stabilnost i pokušavamo da održavamo tu radnu tačku. Dakle, cilj upravljanja će nam biti da za dato I out, za dato V in, održavamo radnu tačku na ovim vrednostima, da pritom ne reagujemo katastrofalno, da ne budemo nestabilni, da nas ne izbaci iz ravnoteže neki najmanji poremećaj po I outu, po V inu ili po duty ratio. Ok. Remaining AC model actors. Zbog toga smo morali prvo da uradimo DC model. Dakle, DC model moram prvo kompletno da znam i vektor stanja, vektor izlaza mi ne treba, ali nije zgore da se uradi tu na istom mestu. I pogledajte koliko je to zapravo samo jedna forma. Ono što smo izvodili i mučili se na energetskoj 1, to mi je sad svedeno na jednu formulu, podignuti nivo abstrakcije. Ok, dakle, Bourbakijevci bi obožavali da počnu da predaju od ovoga. Naravno, niko nikad ništa ne bi razumio, niti niko ikad napravio konvertor, međutim, to je matematika radi matematike. Ovo je matematika koja nam treba. E sad, gde smo?
Remaining AC model vectors, to su onaj E vektor koji je ovde sad smanjen po slovo, da se ne bi tukla slova, i F vektor, evo ga i F vektor. I to je prošlo. Dakle, oni su dobijeni. Dok li sam ja stigao, mislim da sam moje vektore ja već izveo bio do sada. Ok. AC model, just define the input vector and expand B and D. Šta to znači? To znači da ja definišem input vektor. To je ulazni vektor u matrica koja ima V in i out i D hat. Dakle, tu moram da odstupim zbog tog nesrećnog malog D, da se ne bi poklopilo malo C sa velikim C, evo sad mi se poklapa malo D sa malim D. Međutim, neka to bude D hat, jer imamo i ono D od T, koji je D0 plus D hat, prema tome D hat je sa svim ok oznaka, nije nikakav problem. Ok, dakle, matrica je V in i out D hat, to je vektor, zato je tako definisano. Dakle, V in i out D hat, ok. Za B matricu nju ću proširim sa E kolonom, evo ga, proširim je sa E kolonom. Za D matricu proširim sa F kolonom, evo ga, add kolon, i transfer functions. S, setite se, ovo što sam vam sad pričao, dakle tu sam stav na tabli, veliko S je S puta jedinična matrica koja se ovde kaže ovako. Dakle, to mi je uvek najveći problem, zato što ja u ovom trenutku koristim tri programa za simboličku analizu. Maximum, koristim SymPy i koristim Sage. Za numeriku koristim Julia, koristim Octave i koristim Python. I naravno svako od njih ima različitu sintaksu, da ne pominjem još Scilab koji je tek priča za sebe. I uvek se iste stvari različito zovu, to je fenomenalan potencijal za brljenje, ali se šta da radite, za pravilne računske greške. Dakle, za bagove. Dakle, veliko S je malo S puta dijagonalna matrica koja je dimenzije 2, a ima elemente na dijagonali 1. Dakle, to je jedinična matrica. To se u Pythonu i u bilo, ne u Pythonu, to se u Octave-u kaže I od 2. Minus I. To je ta matrica. Sećate se te matrice bile na tabli. Čekajte, kad sam ustajao, da ustavim još jednom da pokažem zašto, zato što je to poslednji put, nema više. Dakle, gde je ta matrica S? Evo je ovde zaokružena crvenom i zelenom bojom. E sad, to što je bilo tu na tabli, sada to gledamo na Vx maksimi i od ovog momenta pa nadalje Vx maksima preuzima priču. Ajmo maksima, gde si? A, ne smijem da zaboravim da prebacim na ekran. Evo je ekran, evo je maksima. Nadam se da do sada nisam pogrešno prebacio. Dakle, evo. I sad mi interesuju transfer functions. Prvo S je S i minus A, tako, to je to. Sljedeća stvar je da to invert vektor. Pazite ovako, imate ovde rat simp. Zašto rat simp sam ubacio? Zato što kad kažete invert od S, da sam ja uzeo ručno to da radim. Zašto? Zašto nema? Zato što nisu izvršene. Koje nisu izvršene? Ovo je nije izvršeno. Ovo nije izvršeno. Ovo nije izvršeno. Ova ćelija nije izvršena. I sad ćemo ovu da invertujemo. Dobijem ovo. Možete zamisliti sad da sam ovo ja uzeo, da sam napisao na tabli, pa da onda to moram da sređujem. Dakle, što ću ja da kažem ovde? Rat simp. Rat simp, rational simplified, bam, evo. To je nešto bolje. Invertovana matrica, ovo, ja samo da napišem na ovim malim tablama je problem. A kamo li da sam ja to izveo? Prema tome, na pravo mesto sam digao ruke od table i prebacio se na simboliku computation. Ova velika količina računa, je bila inhibirajući faktor za ljude koji su moje generacije stariji da uopšte dotaknu problem projektovanja sistema automatskog upravljanja u energetskoj elektronici. Zato što se izgube u računu i nemaju nadu da će ikada doterati to do kraja. I onda je podešavna regulacija po takozvanom metodu žutog kondenzatora, dodajem onaj žuti kondenzator, ćuti, radi, ne diraj, radi, nekako, ajde, nema veze, to je to. Dakle, sada možete da imate ceo uvid, ali polako. Moramo da izgradimo stepenicu po stepenicu, neke od stepenice će biti dosadne, ali je dosta toga automatizovano pa može da se uradi. Sljedeća stvar je šta je vaš x. X je rat simplify, s invertovano, puta b puta u. Dakle, to su vam funkcije trenusa od u vektora do x vektora, do vaših promjernih stanja. Pa, to je i 27. I sad pogledajte, to je funkcija prenosa koja je složena. Ovdje imate V in, ovdje imate D hat, ovdje imate E out. Isto tako, V in, E out, D hat. To moramo da raspakujemo. Kako ćemo da raspakujemo? Prvo morate to da ekspandujete. Evo sad malo ima fazona koji su programerski. Zašto? Zato što inače nećete moći da identifikujete ako ne ekspandujete koji su članovi.
Onda sledeća stvar je da collect terms, da spakujete te ekspandovane članove, da spakujete sve što je uz v-in sa v-in, sve što je uz e-out sa e-out i sve što je sa d-head uz d-head. Ok? To je to. I onda, kako ih on ređa, po kom azbučnom redu, to ja ne znam. I to je urađeno ovde. Sledeća stvar je da dobijemo y vektor. Dakle, y vektor, opet imate gotovu formulu koja vam to daje, negde je nekad izvedena prethodno. Ja je pogledam negde u papirima koje imam, to je izvedeno i u vašim beleškama za predavanje. Vam izvršite to. I, šta sad nas interesuje? Nas interesuje, recimo, ovo ovde su nam transfer functions koje su od ulaza, od ulaza v-in i out i d-head do izlaza. Ovde nisam radio collect terms i expand, ajde kažemo, nema veze. Zašto? Zato što mi je to već ispalo tako, po prirodi stvari. Zašto mi je ispalo tako? Da li sam koristio x, nisam koristio x, pojma nemam pravo da kažem zašto mi je ispalo. Ako vam ispadne, morate da uradite to, morate da uradite expand i collect terms. Ok, dakle, nisam video sada, možda bih uradio red radi, to, dakle, da uradim expand i collect terms, dakle, kako bi to bilo, dakle, bilo bi ovako, expand od ovoga, pa sad, ko pravo funkcionalno programiranje, ovde bi bilo još collect, collect terms od toga expandovog, ali su collect terms v in, i out, i d head. E, sad šta nam Bog da, možda sam popravio, možda sam pokvario, da, e, to je to, gotovo, imamo ga. Šta je sledeće? Prvo ću da izvučim, dakle, izvlačim 1-1, dakle, to je, tako se izvlačim, u pitanju je matrica, dvodimenzionalni objekat, pa izvučim i to je prvo transfer function. Ta transfer function, ja dobio sam kako mi zavisi v out od v ina, i outa i d head. I sad uzmem pomoću koeficijenata, izdvojim, zato je bilo potrebno ovo collect terms, izdvojim uz v-in, izdvojim uz i, i uz v-kvd. I evo ih tri funkcije prenosa. Te tri funkcije prenosa sam vam ja izveo i na energetskoj elektronici 1. Izveo sam ih koristeći circuit averaging tehniku Gina Westera, i vi se pitate, a što je bilo potrebno ovoliko se provlačiti kroz matrice i izvoditi model stanja? To ćete da vidite na sledećem primeru, koji će na prvi pogled minimalno da se razlikuje od ovoga, a praktično će biti fundamentalno različit. Dakle, tek kroz taj primer ćete dobiti pun smisao zašto je ovo rađeno. Međutim, kad se nalazim na ovom mestu, ja moram da uradim još nešto, da izvučem kernel, da izvučem karakteristični poligon. Sada pauza da obrišem tablu i da nacrtam jednu šemu za početak na tabli, posle će biti još jedna. Dakle, pauza, da bih izveo pauzu, moram da ovde pritisnem ne stop, nego pauzu. Ok, evo nas nastavljamo, vreme ide, vraćamo se na kameru i kao što vidite, tabla je sa mukom obrisana. Čekajte, gde mi sad ovo master? Verovatno ovde, verovatno ovaj piše. Ok, i šta je ono što smo dobili? Dakle, dobili smo u prethodnoj analizi sa vx maksimum hvd, dakle funkciju prenosa od vn head do vout, pa onda hvi funkciju prenosa od i out head do vout head, pa hvd od d head do vout head. I sve tri su dobijene koristeći simbolički račun. Ok, to je to. I sad šta dobijete? Šta vi u realnom sistemu imate? Vi u realnom sistemu, pošto je sistem linearizovan, dakle, tretiramo ga kao da je linearan, imamo da je v-out head, dakle, actual, stvarni poremećaj izlaznog napona, hvd v-in plus hvi i out plus hvd puta d-head. Dakle, u pitanju je obična superpozicija od tri ulazne promenjive, tri ulaza koji vam daju izlaz takav. Dakle, ovde je plus da nema zapona. Kao što znate, sve ove su funkcije od s, dakle, svaka od ovih je od s, dakle, ja bih morao da napišem od s 2 puta, 4 puta, 6 puta, 6 puta 3, 18 simbola bih imao više ovde u ovom redu da sam svima pisao od s. Naravno, to niko od nas ne radi i uvek morate da budete svesni konteksta, morate da se neko vreme u početku piše, jer vi niste in my shoes, ne radite to svaki dan, ali vremenom, vi razvijete notaciju koja je vama dovoljna da vi u datom kontekstu uspete da se snađete i to tako izgleda. Ok,
Ovo je matematika. Ono što vama daje vizualizaciju jeste strukturni blok dijagram. Strukturni blok dijagram je upravo ono protiv čega su Bubakijevci bili, vizualizacija. Njima bi ovo bilo sasvim dovoljno i sve drugo je nepotrebno i štetno. Vizualizacija kaže ovako. V in hat je ovo, i out hat prolazi kroz ovu funkciju prenosa, d hat prolazi kroz ovu funkciju prenosa. Sva ta tri se sabiru i daju v out. Ok. Međutim, ovo ima smisla malo da se pojednostavi. Zašto? Zato što u svim ovim funkcijama prenosa imate isti imenilac. Taj imenilac je ovo, pa ovo, pa ovo. A taj imenilac vam je zapravo p od s, dakle karakterističan polinom koji smo čak ovde na ovoj tabli imali ručno izveden kao 1 plus s na kvadrat c. Dakle, to je ono što nam se javlja svuda. Što se tiče brojevaca, imenioci su isti. Brojevci su uvek različiti, prema tome ne možete ništa da izvlačite pred zajednički. Zato ima smisla da se to izvede malko pred zajednički. I to da se izvede pred zajednički bi podrazumevalo da bude prvo sabiranje ovde, suma. Pa onda ćemo da izvedemo zajednički, da izvučemo zajednički član. To je 1 kroz 1 plus s na kvadrat lc. Ok, to je to. To nam je nešto što prilično pojednostavljuje celu stvar. A ovde će biti v out hat. A sa čim sabiramo? Sabiramo ovde će da mi deluje minus sl, to mi skalira poremećaj i out hat. I ovde dolazi plus. Onda imam, znao sam da je problem sa flomasterom, samo sekund, ovaj koji bolje piše, da li sam ga ja bacio ovde ili... Sekund, izvinjam se, evo, valjda je ovaj, vidjet ćemo. Dakle, D0 mi dolazi gore, D0 jeste, to je taj flomaster, i na taj D0 mi dolazi V in hat. I to opet dolazi na plus sabirača, i na kraju imam V in, DC komponentu, i evo ga ovde, i ovde mi dolazi D hat, koji ću namerno napisati ovde. Dakle, evo kako izgleda cela stvar kada malo pojednostavite, kada izvučete zajednički član napolje, ispred, iza ovog sabirača. Ok, a zašto je to rađeno? Rađeno je zato da bih pojednostavio celu ovu stvar, da bih pojednostavio račun posla, a sada mogu da vidim i šta mi je zadatak automatskog upravljanja. Dakle, zadatak automatskog upravljanja cilj mi je, pošto je DC-DC konverter, da V od hat održavam na nulu. Kako ću to da postignem? Tako što ću ovde da stavim neki kompenzator G od S, koji treba da kompenzuje celu stvar. Zašto se zove kompenzator ili regulator, to ćemo da rešavamo kasnije. Može da se koristi reč regulator, a često se koristi i kompenzator jer treba da obezbedi stabilnost sistema. I taj kompenzator treba da vam da D hat. To je to. Naravno, u praksi će vam ovde biti impulsni širinski modulator, ta impulsni širinski modulator smo spakovali u funkciju prenosa G od S, to će biti samo jedan skala faktor. Dakle, šta je vaš model koji smo izveli i koji izvodimo? To je ovaj deo gore, koji ću sada crveno da zaokružim. Dakle, to je ovaj deo ovde. A šta nam je za sledeću nedelju tema? Kako se projektuje G od S? Skraćeni kurs automatskog upravljanja ću da vam ispričam tada. Ok, to je to. Šta je problem s ovim? Već sam vam pokazao slike koje pokazuju da ovo baš i nema preterano veze s mozgom. Ok, to smo dobili, čini mi se da sam vam to ispričao, i sada ćemo da pokušamo da uradimo nešto drugo. To nešto drugo je da, sad samo vrtim film u glavi, mislim da je sad trenutak da vam to pokažem. Mi smo radili sa buck konvertorom. Taj buck konverter je bio idealni buck konverter, ovde je bio vein. Taj vein se menjao, pa neka bude vein kao trenutna vrednost. Pa smo imali jedan prekidač koji smo smatrali za idealno. Pa smo imali jednu diodu koju smo smatrali za idealno. Ja ću sad malo da zakomplikujem celu stvar. Da zakomplikujem celu stvar, ja ću ovde da kažem da imam kalem, ko što imam kalem, ali da on ima neku malu rednu otpornost. Dakle, ovde će biti L, a ovde će biti nešto što ću da zovem RL. Ok? Čekajte da napišem to lepo, kucat ću ga kao RL, kao slovo do slova, ali zapravo lepo bi bilo napisati kao malo r sa indeksom r. Zašto malo? Pa zato što je malo otpornost. Ok. Onda imamo nešto što pravi problem. To što pravi problem je filterski kondenzator koji ima ekvivalentnu serijsku otpornost koju ću ja ovde da označim sa rc. I ovde će da bude kapacitivnost c. Onda, da vidimo što imamo još.
često vam potrošač nije strujni izvor, to jest nikad nije strujni izvor, ali vrlo često ni ne znate šta je vaš potrošač. Zbog toga ću ja ovde da stavim jednu otpornost, ali ću da je predstavim sa G. I to G će da bude definisano kao 1 sa R. Dakle, otpornik otpornosti R, koji je predstavljen kroz provodnost G. Zašto? Zato što to R nikad neće da bude 0. Dakle, neću baš da radim kratak spoj na izlazu. A G može da bude jednako 0, jer ako je G jednako 0, tad imam samo strujni izvor. Pa mi je stoga efikasnije, zgodnije mi je da ne puštam nikakve linije se šta se događa kad R teži beskonačnosti, nego samo da stavim da je G jednako 0, pa mi svi ti G-ovi ispadu iz računa. To. I ovde će da mi bude strujni izvor, struj i out. I out. I to će biti potencijalno promenljiva struja. Okej. Okay. E sad, u ovom konkretnom slučaju, dakle, šta sam uradio? Ja sam dodao tri otpornika, samo tri otpornika. Nisam modelovao gubitke u prekidaču, kojih ima. Nisam modelovao gubitke diode, kojih ima. Nisam modelovao gubitke u linijama, ništa nisam od toga radio. Veoma jednostavan model. Ok? Vidjet ćete koji će ovako jednostavan model haos da napravi. Hajde da počnemo od početka. Jednostavan model. Ovdje imam još jedan čvor koji je dodat. Ovdje imam još jedan čvor koji je dodat. Kako idu čvorovi? Ovo će da bude 1, ovo će da bude 2, ovo će da bude 3, ovo će da bude čvor broj 4, ovo će da bude čvor broj 5, ok? I imam čvor broj 0, koji mi je masa. Čekajte, ovaj čvor broj 3, da ga stavim gore, da ga ne preskočimo, dakle, ovo čisto ergonomski, da ne bude preskočena vrednost, dakle, evo ga 3, to je to, ok. Šta imamo dalje? Koliko imamo grana? Imamo granu koja je grana broj 1. Imamo granu koja je grana broj 2. Imamo granu koja je grana broj 3. Imamo granu koja je 4. Imamo 4, 4, 4. A, ovako. Neće tako da bude, nego će da bude grana broj 5, ta, a broj 4 će da bude jedna posla. Ovako. To je da bi mi se slagalo sa jednačinama koje sam uneo. Dakle, ova neka bude označena sa 5, a ova grana neka bude označena sa 4. Onda, ova će da bude 6, da bi ova bila grana 7, da bi ova grana bila grana 8, i da bi ovo bila grana 9. Dakle, šta imam? Imam da je NB jednako 9, imam da je NN minus 1 jednako 5. To znači da je dimenzija tablog modela jednaka 2 puta NB plus NN minus 1. Što je jednako? 9 puta 2, neka bude 9 puta 2, plus 5, što je jednako 18 plus 5, što je tačno 23. Pazite. Mi smo dodali tri otpornika. Za dodatak tri otpornika mi smo dobili sistem od 23 jednačine sa 23 nepoznate za punu karakterizaciju. Vama je jasno da je 23 puta 23 400 pa još preko toga. Dakle, solidan broj parametara u toj matrici. Dakle, potpuni najmer. I ovo raditi ručno. Da dobijete model stanja za ovo ručno, to je problem. Hajde da vidimo sada kako ovo može da se reši numerički i kako može da se reši, kako može prvo da se reši simbolički, dokle ćemo da idemo simbolički, a dokle ćemo da idemo numerički. Ono što sam zaboravio do sada da vam kažem, to je, kažete ovako, ovo G sam uveo iz razloga opštosti, da vam dam jednu opštu šemu da biste mogli kad radite domaće zadatke da vidite kako se borite sa tim. A, hajde da vidimo ovako. L sam rekao da je 10 mikrohendija, to će biti naš primjer. C sam stavio da bude 10, pa onda još 1000, je li tako, da bude 100, kada se, da bude koren da može da se izvlači lepo, ja mislim da bilo tako, znači to ovako, bilo je 10 mikrofarada, ne, nije 1000 mikrofarada, nije 10.000, nije 1000 mikrofarada, mislim da je tako. Dakle, 10 puta 100, to je 1000, jeste, mikrofarada, to je to. I to su parametri koje sam u idealnom modelu jedino imao. Jedino sam imao LC, nikakvih otpornosti nije bilo. Stavit ću da je do sada je bilo da je G jednako 0 i bit će mi G jednako 0. A RL
je do sada bilo jednako 0, a sada će da bude 0.1 ohm, 100 miliona. IRC će da bude, bilo je 0, i bit će 0.1 ohm. Dakle, ekvivalentna serijska odpornost. 0.1 ohm za kondenzator, nikakav problem. 0.1 ohm za kalan, nikakav problem. Još treba da dam miru radnu tačku, Vin, neka u miroj radnoj tački bude 10 volti, i D0, neka bude 0.5. Dakle, ideja mi je da mi bude Vout jednako 5 volti, dakle, to je moja ideja, dakle, to je cilj, dakle, ja to želim. Ali da bih definisao radnu tačku, potrebno mi je još da dam i Eout, neka bude kao onim primjerima koje sam davao sa rotacijom, sa kolom drugog reda, 2 ampera. Dakle, Vin, Eout i D0 su vam trio koji vam daje zapravo radnu tačku. Ono što će vam biti u nula, to će biti Vin i Out, ali imajte u vidu da i D0 to figuriše kod matrica A1 i A2 u njihovom kombinovanju u matricu A. What is the point? 0.1 ohm, 0.1 ohm. Hoće li 0.1 ohm išta da promeni? Da mene pitate kad sam bio u vašim godinama pa još stariji, ja bih rekao, ma pa, koje su to gluposti, ko će da računa 0.1 ohm? Sad ćete da vidite. Šta će da se desi? I to ste već videli kroz vaše plotove. Ok. E sad, vraćamo se. Šta kaže vreme? Vreme kaže 36. Ja imam još 9 minuta samo. Dakle, ovako, ovo resetujemo vreme, puštam vreme i prebacujemo se u priči na primere. Samo polako. Evo nas ovde. Ok. Dakle, dobili smo funkcije prenosa, pokazao sam vam šta hoću i ovo je bio opšti primjer. Ok. A vraćam se ovde. Štok. Jesam ja prebacio? Ne, još uvijek je bila kamera. Dobro, evo sad se vraćamo gde treba. Dobro je da sam ovo uočio, sva sreća. Dakle, ja sam oborio VX Maximum i vraćam se u folder. U tom folderu je sada, dakle, bio opšti primjer, Back Transfer Functions, i idemo na back, average models, full back. Međutim, da bismo došli do toga, prvo moramo da izvedemo sistem jednačina stanja. Izvođenje sistema jednačina stanja sam ja uradio odvojeno i to sam uradio odvojeno za stanje kada prekidač vodi i za stanje kada prekidač ne vodi. Dakle, ću sad upustim sve ovaj kontroler da se izvrši sve, da ne bih ručno 66 jednačina error. Kao što vam rekao, tablo model 23 jednačina. Već to je problem. Zato definišemo prvo Kirchhoffove zakone za struju. I sad evo ih, 1, 2, 3, 4, 5. Nn minus 1 i 5, imamo 5 Kirchhoffovih zakona za struje napisani, vrlo se lako pišu, ne morate ništa da filozofujete. Onda, Kirchhoffovi zakoni za napone, za naših 9 grana, bit će ih 9 komada, i ti Kirchhoffovi zakoni za napone, 9 komada, su preko, izraženi preko potencijala čvorova. Tako nam je najlakše, ne moram ništa da filozofiram, crtam grafove, stabla i ostalo, nego samo napišem, čitam praktično iz net liste, to mogu da počitam. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Dakle, ovo bi mogli da gubimo vremena i vremena da to ispišemo. Međutim, to je formalizam koji sam vam vrlo detaljno ispričao do sada. Ok, šta je sledeća stvar? Sledeća stvar je, kao što sam HZS-ove spakovao sve u jedno, ja mislim, jesam li spakovao HZS-ove u jedno, nisam, HZS 1, 2, 3, 4, 5, nisam, mogu sam ih spakovao, nema veze, evo ih HZN-ovi spakovani do 9, ne vaše. Loops, ovo je što se radi, samo da vam pokažem, loops, kako dobijate, tako što iz HZN-ova i svih Kirchhoffovih zakona za napone eliminišete 5 potencijala čvorova. I evo vam koliko ima petlje. Dakle, 5 potencijala čvorova smo izbacili. Dakle, da izbacite 5, sklonili ste 5 jednačina, 5 jednačina od 9, ostale su 4. 1, 2, 3, 4. I to su od 9. Dakle, niste morali to ručno da radite. To mi uradio eliminat. To je ono što je bilo pojavno. E, kod karakteristika elemenata već postoji malo fazona. Dakle, prvo je potpuno jasno. U1 je Vin. U2 je jednako 0. Ha, zašto je U2 jednako 0? To je karakteristika elementa prekidača koji vodi. E sad polako. Dakle, imam dva nelinerne elementa. To su prekidač i dioda.
Pazite, prekidač u 2 jednako 0 i 3 jednako 0. Za sledeće stanje, kada mi se ugasi prekidač, ja ću promeniti karakteristike elementa. I 2 će biti jednako 0, a u 3 će biti jednako 0. 2 i 3 su vam indeksi grana u kojima se nalaze prekidač i dioda. Za 4 nemam šta da pričam, zato sam radio onu renumeraciju, ako se sećate, da mi četvorka bude kalem. Dakle, L puta D i 4, onaj trik koji sam vam pokazao ranije, koristim ponovo, uvodim D i 4 kao novu promenljivu. Karakteristika elementa 5, evo je, za onu pomoćnu upornost, to je ono što sam swapovao 4 i 5 da bi se poklopilo s ovim jednačinama, sva sreća, zapamtio sam. Onda ide šestica, to je ekvivalentna serijska otpornost kondenzatora, sedmica, osmica, devetka. Dakle, svih devet karakteristika elementa izlista. Međutim, one koje su važne su vam za prekidač i za diodu, to su dvojka i trojka. A one se vrlo lako menjaju. Dakle, ja da dobijem model A1, B1, C1, D1, ja ću da rešavam ovo. A da dobijem dvojke, ja ću samo te dve karakteristike elementa da promenim i ništa više i da pustim program da izvrti i dobit ću gotovo jednačaj. Ok. E sad, evo nas. Te tablo modele, K za S1, 2, 3, pa svi K za 0, pa sve karakteristike elementa. Ok, to je to. Izlistam tablo model, sačuvaj me Bože od jednačina. Pazite koliko toga ima. Ručno to da radim, pa nema šanse. Y, spakujete prvo y vektor, i 1, i 2, i 3, i 4 nema, jer je to struja Kalema, i 5, i 6, i 7, i 8, i 9, u 1, u 2, u 3, u 4, u 5, u 6, u 7 nema, jer to je napred kondenzatora, u 8, u 9, i svi potencijali čvorova, uvijek su svi potencijali čvorova u izlaznom vektoru, evo ga cel izlazni vektor. I evo ga sad šta je, x je i 4 u 7, to je x vektor, dx je d i 4 d u 7, to je to. Sad prva stvar je, sistem jednačine stanja, dakle state equations. State equations su kad iz tablo modela eliminišete y. Pazite koliki je tablo model. Tablo model je potpuna katastrofa, evo ga ovde. Kaže eliminate te y, pa gotovo. Šta ima? Imam dve jednačine. Završeno za sebe. Onda, SEQ rešavam state equations po dx-u. I dobijem d i 4 koliko je d u 7 koliko. Evo ih jednačine stanja. Vodite račun da sam ja dodao tri otpornika, od čega dva imaju minimalne vrednosti, drugi ima provodnost 0. Jel vidite koliko su se stravično zakomplikovali jednačine? I sada vam je jasno zašto ručni rad tu ne pomaže, zašto mora da se koristi symbolic computation. I to je za moju generaciju bila nada, jer svi ovi starci, niko njih nije znao da koristi to i onda kad uđete u tu oblast, vi ste da imate komparativnu prednost, možete da postignete šta hoćete. Ok, sledeća stvar je state equation 1, dakle izdvojim right hand side ovo. Sledeća stvar je collect terms od ekspandovanog toga po i4 u 7 v in i e out. V in i out su promenljive ovog ulaza, i4 i u 7 su promenljive stanje. Evo, ekspandovano i kolektovano. Dakle, to je fora koju sam htio da vam pokažem. Isto uradim za state equation 2, potpuno ista stvar. Samo što state equation 1 sam izveo ovde, izvukao sam je, a state equation 2 nisam ni izvlačio jer nema potrebe, nego sam stvarno stavio SEQ 2, ovo iz pedagoških razloga izdvojeno, da bih vam pokazao šta mi je cilj. I sad šta dobijem? Dobijem A1,1, što je faktor od rad sim koeficijenta, dakle ovog koeficijenta, koji je uz i4, gde je uz i4, evo ga, to je ovo, to je dobijem, što dobijem, dobijem, gde je uz i4, ne, uz i4 je ovo, zaokružio sam. Bez maksime, da ja to radim, nema šanse. A1, 2, evo ga. A2, 1, evo ga. A2, 2, evo ga. I šta dobijete? A1. A1 je matrica koja se sastoji iz ovih članova. A1, 1, A1, 2, A2, 1, A2, 2. Evo ga, pa, matrica. Ne možete zamisliti na šta bi ovo bilo, na šta bi ličilo i koliko bi dosadno bilo da sam to izvodio na ove dve male table. I koliko bi to bilo grešno. Međutim, program to uradi za sekund. Ok? Sledeća stvar je to isto uradimo za B. Dakle, B1,1 je faktor od rad simpa od koeficijenta state equation 1 po V1, pa onda za I out, pa onda B2,1 za V1, pa B2,2 za I out. Dakle, uvek koristim state equation koja se odnosi, dakle, 2, state equation 2, 1, state equation 1. I evo. I dobijete B matricu, B1 matricu. E sad, sledeća stvar je da vidimo da li to ima veze s mozgom. Dakle, da svedemo to na prethodni slučaj.
Dakle, da li mi je A1 matrica ono što dobijam u idealnom slučaju kad stavim da je RC jednako 0, RL jednako 0 i G jednako 0? Pa, evo ga, dobro. Dakle, za ovo sam se naučio da dobijem na tablama. Možete zamisliti šta bi bilo da sam to izvodio ručno gde treba da dobijem ovako nešto. Ali to kolapsira kada stavite idealne vrednosti na ono što treba da kolapsira. Ista situacija sa matricom B1. Evo ga B1. Stavite RC da je 0, RL da je 0, G da je 0 i dobijete ono što treba da dobijete. Sljedeća stvar je tu output equations. Iz T-a, iz tablog modela, elimination dx. I dalje to mi Gaussova eliminacija koju ne radite vi, ili koju uradi pravo. Uradim. Output equations, lean solve to po svim y vektorima. Međutim, meni ne treba svaka izlazna promenija. Meni su potrebne samo dve. A te su mi dvadesetica, a ta dvadesetica je nađena brojanjem kao napon na izlazu, a taj napon na izlazu je, nemam pojma koji, U9 recimo ili tako nešto, ili V4, neki od ovih napona, dakle u svakom slučaju neki od tih napona je izdvojen dvadesetica, da ne brojim sada, da ne izvodim, šta je moguće čak da je V4 stavio. Dakle, V4 je poslednji napon tamo jeste. I onda sam V4 izveo, to mi najjednostavnije bilo. I evo, sledeća stvar, collect terms expand po I4, čekaj mi sam šta je. Dobro. To je I4, sam RHS, collect terms, expand RHS po A1, output equation 1. Aha, to je sve u redu. Šta je to? Ovo je output equation 2. Output equation 2, dok sam se ja setio šta je to što sam radio, jeste struja Kalana. Dakle, minus struja ulaznog generatora. Dakle, to je opšti term. Dakle, a struja izlaznog generatora je ulaznog generatora je prva izlazna promenljiva. Dakle, to se nalazi negde u definiciji y vektora. Evo, I1. Dakle, I1 je prva, pa zbog toga nam je output equation 2 minus ta struja i to je I4. Sve vredi, sve se slaže. Sljedeća stvar je C1.1, collect terms po I4, evo ga. Pa onda C1.2 po U7. Pa onda C2.1, evo ga. Pa C2.2, evo ga. Dakle, samo radite collect terms, izdvajate i dobijete C1 matricu, evo ga. Dobijete D1 matricu, na isti način, D1, 2, D2, 1 i tako dalje izdvajate i dobijete. Sljedeća stvar je da probate da kolapsirate sve i kako ide kolapsiranje? Kolapsiranje ide, samo da vidim da li sam ja pravu stvar, jesu. Pravu stvar sam pokazivao, ekran, sad ćete da se vratim na Vx maksimum, jer sam se sad uplašio da nisam, evo da, kolapsirate sa RC0, RL0, G0, dobijete što ste ranije dobijali. Kolapsirate, dobijete što ste ranije dobijali. E, za dalje kopiranje je dobra fora da odmah izlistate A1, B1, C1, D1. Kao što vidite, ove matrice, samo dodavanjem tri otpornika, su postale nepodnošljivo komplikovane u cijelom svom izvođenju. Međutim, sad imate formalni postupak koji vam radi taj posao. Ok, to smo završili. Međutim, ja imam da napravim matrice A2, B2, C2 i D2. I tu ću da stanem s ovim časom kada završim to. Da, šta ja uradim da bih dobio to? Evo ovako, ovo ću da prebacim ovde. Ok. I gde se nalazim? Ovde. Imam ovde bag 2. Evo ga, dobro. Prebacim ovo. I šta sam ja uradio da bih dobio bug 2? Ovaj tip ovde gde mi definitivno ne treba. Promenio sam samo dva reda. Dakle, topologija šeme je ostala ista. Jedino su prekidači dioda zamenili svoje strane. Koji su to elementi? To su elementi 2 i 3. Karakteristika elementa 2 je da je I2 0. Karakteristika elementa 3 da je U3 jednako 0. Šta dalje uradim? I pazite sad ovo. Jednom sam se namučio da uradim double model. Sad samo pritisnem Ctrl-R i ranim sve ovo. Hop. I šta kaže elegancija? Elegancija kaže, možete da radite kolapsiranje, kolapsiranje radi kako treba. I ovdje će mi gore uraditi kolapsiranje kako treba. Evo, jedna matrica, druga matrica sa evaluacijom, sve je uređeno kako treba. Dobijete rešenje kako izgleda A2, B2, C2, D2. Gotovo. Dakle, sve dobijeno automatski. Naravno, šta ćete da uradite posle? Uradit ćete posle to da učitate u ovo.
to je primjena formula što sam radio za VAC, average model. Samo sam promenio A1, B1, C1, D1, A2, B2, C2, D2. Samo sam iskopirao matrice koje sam prethodno dobio. I kad pritisnete Ctrl R, vi dobijete sve što trebate da dobijete. I sad pogledajte, molim vas, kako divno izgleda vaša funkcija prenosa HVD. To je ovo. Ili možda HVI. Ili možda HVV. To je ovo. Dakle, vaše funkcije prenosa postale su nesnosno komplikovane. Zbog toga moramo u jednom trenutku i da kažemo gotovo je. Ja više ne mogu da pratim ove jednačine, moram da pređem na konkretni broj. I to ćemo uraditi koristeći GNOME tag na sledećem času, tako što ćemo da eksportujemo šta možemo da eksportujemo iz Maxime u Octave i vidjet ćete koliko sve jednostavno ide i koliko se jednostavno dobija funkcija prenosa. Ali to je tema za sledeći čas. Gde smo sada? Koliko je bilo ovo vreme? 50 minuta, dobro, nije strašno.